Danas pravimo lazanje, italijansko jelo koje se jede širom sveta i jedan je od sinonima za italijansku kuhinju. Da li ste znali da su lazanju jednom nazvali sramotom Italije? Da, dobro ste čuli. Kad su ih Englezi prvi put probali, bili su toliko zbunjeni da su ih opisali kao neprijatan nered na tanjiru. A danas? Lazanje su sveti gral italijanske kuhinje. Prvo ću da iseckam jedan veliki crni luk, a zatim i 2 čena belog luka. Onaj ko voli više može da stavi i više čena belog luka. Naravno da su lazanje našle mesto na mom kanalu. Nazvala sam ove moje lazanje kao bolonjeze zato što su nešto izmenjen recept od klasičnih lazanja, bolonjeza, ali kao i prave, sočne, savršeno složene lazanje bez sramote, samo čist užitak. Znači, prvo pravimo sos za lazanju. Neki ga zovu ragu sos, odnosno bolonjeze sos. Potrebno nam je i meso, 400 g mešanog mesa, kao i seckani paradajz. Ja ne koristim paradajz sos i suvi peršun. Prvo ćemo propržiti prvo beli luk, a zatim dodajemo i crni luk. Bitno je da prilikom prženja ne dobijemo onu staklasto žutu zlatnu boju, već samo da propržimo ovaj luk. U ovaj sos Italijani dodaju malo mleka ili pavlake kako bi dobili bogatiji ukus. Dok mi ne dodajemo. Stavila sam malo mlevene paprike i bibera i dalje pržim. Prva verzija bolonjez sosa pojavila se u 18. veku u italijanskim kuvarima, a tek sljedećem veka je zvanično registrovan u Italiji. Dodajem i meso i meso ćemo dinstati dok ne promeni boju. Tačne mere koje sam koristila u ovom videu ću prilikom spremanja recepta ću napisati u opisu profila, tako da ništa ne brinite. Kada se sprema bolonjez sos u Italiji, sprema se više sati i Italijani ne dodaju mnogo paradajz sosa. Međutim, kod nas se dodaje više paradajz sosa i mi ga spremamo dosta brže nego što ga spremaju Italijani. Napravimo bolonjez sos, zatim prelazimo na izradu bešamel sosa. Za sos sam koristila 2 kašike ulja, 2 kašike brašna, 2 šolje mleka, so po ukusu, oko 200 g krčka valja. Tačne sastojke ću ostaviti i u opisu ovog videa, tako da će vam biti lako da napravite ovaj recept. Bešamel sos, iako nastao u Italiji još u periodu renesanse, brendirao je Markiz de Bechamel i preuzeo zasluge za njega. On zapravo i nije bio kuvar, već nešto poput ministra ekonomije, međutim bio je ljubitelj kuhinje i hvalio se kulinarskim inovacijama, dok su zapravo kraljevi kuvari određivali svoj posao. Jako je bitno da sve vreme mešamo sos da ne bi ostale grumuljice od brašna i to je taj savet za izradu bešamel sosa. Sos je zapravo italijanski izum, dok su njegovi tvorci ostali anonimni. Markiz je upisan u kulinarske knjige. Kada izradimo ovaj sos, prelazimo na spremanje naše lazanje bolonjeze. Ovaj italijanski recept
ima korene još iz rimskog doba. Rimski vojni zapovednici su često nosili specijalne posude u kojima su mogli spremati jela za vojnike tokom dugih pohoda. Jedno od jela koje su pripremali je laganu, tako su ga nazivali, složenac od više slojeva testa, začina i mesa. Zanimljivo je da je u prošlosti kuvanje bilo jednostavno i zasnovano na dostupnim sastojcima. Danas svi sastojci su dostupni na svakom koraku i ne moramo baš da se mučimo kao Italijani. Vidite kako će ova naša lazanja da ispadne sočna i bogata mesom i bogata bešamel slojem. Kao što sam napisala na početku videa, ne brinite kako će vam lazanja izgledati, kakav će oblik imati, bitno je da bude sočna i da bude ukusna. Tako sam se ja vodila prilikom izrade ovog recepta. Kada ja spremam lazanju, stavim prvo red kora, pa red mesa, red bešamel sosa i onda rendam kačkavalj. Ja koristim kačkavalj kao zamenu za mozzarelu, a vi vidite možete da koristite i mozzarelu. Kada koristim ovaj moj pleh, za njega mogu da iskoristim 3 reda kora i to je to koliko mi je moguće da stane kora u ovaj pleh. U zavisnosti od veličine pleha, same mere mogu varirati, ali vi to naravno znate. Većina vas u stvari i zna kako se sprema lazanja i sprema je već godinama. Ovo je neki moj način na koji je ja spremam. Napišite mi u komentarima kako vi pravite lazanje. Moguće je da dodajete i šargarepu u bolognese sos, ja to do sada nisam dodavala. Ako vam se sviđa sadržaj na kanalu koji prikazuje realan život i kuhinju u kojoj se zaista kuva, a koja ne služi samo za pokazivanje i estetičan sadržaj radi sadržaja, kliknite subscribe, odnosno kliknite prijavi se, jer mi na taj način dajete motivaciju da pravim nove videe. Na ovom kanalu imate sada već jedan pristojan broj recepata, od tradicionalnih recepata do jednostavnih i brzih recepata za moderne domaćice, kao i domaćine, odnosno sve ljude koje vole da kuvaju, pošto vidim da na kanalu ima dosta muškaraca koji prate ovaj moj kanal. Ne znam da li sam vas motivisala da se već danas bacite na pripremu ovog jela. Ja ih pravim obavezno jednom mesečno i nestanu jako brzo. Kako su lazanje zasitan obrok, nemojte baš preterivati, iako su jako ukusne. Na kraju, kada poređamo sve slojeve, koru, bolognese sos i bešamel sos, koristim oko 100 grama parmezana za posipanje. I mi smo već završili pripremu lazanja, ostaje samo da ispečemo lazanju. Lazanje pečemo u zagrejanoj pećnici na oko 200 stepeni, nekih 20 minuta, međutim proveravat ćete da vidite da li su lazanje gotove. Kao što možete da vidite, izgledaju fenomenalno. Ja nisam mogla da sačekam da se one ohlade, već sam ih ovako vrele isekla, pa oblik ne izgleda baš najbolje, međutim one su preukusne. Moja apsolutna preporuka za neku večericu, pa i za svaki dan, međutim ja ih ne zamrzavam, tako da o tome ne mogu da vam pričam. Javite kad budete spremali. Buon appetito!